Mislim da je nerešen realan rezultat, jutim primamo golove, nismo koncentrisani do 90. minuta, naročito se to dešava u Pirotu, u posljednje vreme, ne znam, pošli smo, nismo mi pošli da dajemo go svi 10 igrača, nego smo imali pet igrača u 16-tercu, gde nam najniži igrač daje go glavom. Ali dobro, to je futbal, loše smo zatvorili stranu, imali smo neke prilike, ali mislim da je realno nerešeno, ali čestitam Balkavskom na pobedi, sad iskoristili su svoju priliku koju su imali. Na kraju, posle kad smo mi kao krenuli nešto da dajemo go, izašli su dva puta, imali, pogodili stativu, ta dva zadnja minuta. Ništa, dekoncentracija. Nismo imali rešenje, u prvom poluvremenu nije bilo tako, nismo imali taj završni pas, u drugom poluvremenu smo kao počeli nešto navaljivali, ali nije to što ja želim, ne možemo da damo go, eto to je problem realizacija, ne znam šta da kažem, evo danas su i mlađi igrači igrali i pružili nam šansa, iskustvo je presudilo, iskusna ekipa Balkanskog je iskoristila našu nezrelost, da kažem, u odbrani i realizovao svoju šansu i pobedio.